Kako ima da mora goli na nego. 7 metri ti trči. Pika v džepu. On leče, nadbog. Ja to, desna to će Lečaro, ne promašao lečaro. Ne morna, vidiš? Tuka? Ovo će promaši. Ovo ima jako Će promaši. Će promaši. Gori to će ponapraviti. Će promaši ovo da te to ne sam prvi. Nego Zarek vebe zaspan? Nego pula jas. Hej, znam kako ima ljudi. Nadbor. Cijela zemlja.